Nije moguće. Može se provjeriti. A Katica Paulić je kuću menjala sa Drugutinom Špirićem, Srbinom iz Zagreba, je li tako? Ne znam kako se zvao, ali iz Zagreba, da. Njegova kuća je 4 km od centra Zagreba, Žitnjak, je li tako? Da. Tako kaže Dragutin Špirić, ja ne znam. Ja sam boravio više puta u Zagrebu, ali ne poznajem baš grad tako dobro. Vi bolje možda znate. Je li istina to? Je u Zagrebu, da, ali nije 4 km od centra. On kaže da je 4 km od centra. Je li bliže centru? Dalje centru. Dalje on kaže da je to bila velika i dobro uređena kuća. A da je u kući u Hrtkovcima zatekao samo beton i da mu je žena plakala kad je vidjela gdje je došla. I onda je ubrzo posle toga umro. To je vrlo teško sve podneo i umro je. Dobio je moždani udar u toj tuzi i očajanju i umro. Jel znate za to? Ja ne znam da je umro, a znam da je kuća bila sređena. A znate da je bila sređena. Je li Katica Paulić proterana iz Hrtkovaca? Ja mislim da jeste. A mislite? Da li sebe smatrate misliocem neki? A Katica je sama otišla u Zagreb, zamenila kuću, a njen muž i sin su ostali još neko vrijeme da žive u Srbiji, je li tako? Nije tako. Kako nije tako? Kad joj je sin išao u srednju školu unutrašnjih poslova u Sremskoj Kamenici i muž joj je ostao da sin završi školu, pa sa diplomom završene srednje škole policijske da ode u Hrvatsku. Jel' tako? A oni su kasnije preselili. Pa kasnije su preselili jer su čekali da sin završi školu. Svi skupa. Nisu skupa. Prvo je Katica otišla, a naknadno su došli muž i sin. Jel' tako? Nije tako. Dobro kad nije. Dobro kad nije, ja mislim da bi bilo besmisleno da vam dalje postavljam pitanja, pošto je, ubeđen sam, sve već potpuno jasno iz svega ovoga što ste do sad odgovarali. Završio sam sa nakresnim ispitivanjem.